Nekada su zemlju napuštali nekvalifikovani radnici, a danas najobrazovaniji. Odlazak najmlađih i najpametnijih ne prestaje, pa prema nekim istraživanjima danas 4/5 želi da napusti Srbiju. O tome ima li načina da se taj trend zaustavi, govorilo se na panel diskusiji da mladi ostanu u Srbiji u okviru projekta ISEC-a, konferencija mladih lidera. Razloge zašto treba ostati u Srbiji možete čuti i danas, ima ih mnogo, a jedan od njih je da svi mi mislimo koji smo ovaj projekat osmislili je da zapravo sav kvalitet koji imamo treba iskoristiti ovde i sa tim kvalitetom treba započeti neki možda bolji novi život. Važno mi je prosto da ta neka svoja iskustva koja sam ja imao tokom svog 20-godišnjeg rada, prvo u civilnom sektoru, a sada i u teatru, podelim sa njima i da kažem kako je bila ta moja lična borba i koja je to motivacija koja je dolazila iz moje ličnosti, a koja je uticala na to da ja evo sada mogu da pričam o tome i da se to negde prepoznaje kao jedan kvalitetan rad i kao neka uspešnost u nekakvoj široj zajednici. Mladi u Srbiji po pravilu završavaju fakultete čiji obrazovni profil nije potreban tržištu rada. Samim tim, šanse da nađu posao u struci su male. Mladi bi trebalo da preuzmu inicijativu, smatraju u studentskoj organizaciji ISEC. Mi u Srbiji još uvijek nemamo jak omladinski aktivizam ni na jednom od ovih nivoa i to je nešto što je zabrinjavajuće. To je nešto na čemu se mora posebno raditi, mora se uvrstiti taj deo volonterizma u negde i obrazovanje. Vi imate ESP bodove u Evropi koji se računaju kao praksa i uopšte praksa je prilikom obrazovanja veoma važna. Sav taj odnos prema volonterskom radu, prema nekom aktivizmu je veoma slab u Srbiji. Nažalost, nije sve na mladim ljudima da jednostavno kad završe fakultet mogu da planiraju nešto. Najveći deo još uvek je u ingerenciji, ja bih rekao, političara, odnosno države, imajući u vidu privredni ambijent kod nas, imajući u vidu stopu nezaposlenosti i činjenicu da je poprilično loša situacija, moram tim izrazom da nazovem, i u ekonomiji i u društvu, tako da iz ovog ugla oni nemaju neku veliku perspektivu, ali prosto oni nemaju neki drugi život. Ovo je jedini život, jedina zemlja koju imaju i moraju da se potrude da i na neki način samim diplomiranjem i svojim postojanjem i svojim aktivnostima, a jedna od njih i ovaj projekat, pokušaju da promene situaciju zajedno sa nama starijima. Studenti, učesnici diskusije, čuli su i o dobrim i o lošim stranama napuštanja zemlje. Autori projekta veruju da mladi imaju puno razloga za ostanak i da treba da iskoriste šansu da utiču na svoje okruženje kako bi ga unapredili, usavršili i prilagodili svojim potrebama.